Dragi gledoci, u nastavku Art magazina pričamo o predstavi Čuda od dece. Ovo je komedija iz đačkog života. Deca željno slobode i avanture pokušavaju da pobegnu od roditeljske brige i kontrole, nastavničkih očekivanja i zahteva. Prividno buntovnici, a u dubini duše osetljivi i pažljivi. Žele samo razumevanje i veru u njih. Ne mogu više da podnesu kritiku. Znaju da razlikuju dobro i zlo, veruju u prave životne radosti. Nešto više o ovoj dečijoj predstavi razgovaramo sa mojim sledećim gostima, Jasmina Senić, profesorka srpskog jezika i mladi glumci Nikola i Mihajlo. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste večera sa nama i što pričamo o ovoj divnoj dečijoj predstavi Čuda od dece, i koja je, jel tako, u martu, krajem marta, prvi put izvedena u kući Đure Jakšića. Jeste, prošle godine. Tako je, prošle godine. A onda smo 11. juna izvodili istu predstavu u Dečnom kulturnom centru u humanitarne svrhe, jer smo prikupljali novac za jednu bolesnu devojčicu, i ove godine smo 26. maja nastupili u pozorištu Dadov i moram da se pohvalim da ćemo biti na stalnom repertoaru Dadova. Divno! Tako da ćemo igrati ponovo u oktobru. I kao što sam rekla, ovo je predstava, dečija predstava, yes, ali to onako malo starija deca, to moram da, yes, da priznam, skoro tinejdžeri, jel, yes, tako? Šta je to, sa kojim problemima se oni susreću? S jedne strane roditelji, s druge strane škola, pa oni, generacija? Svi od njih mnogo očekuju. Dobro. I postavljaju velike zahteve pred njih, a oni deca kao deca, željni slobode, igre, avanture, oni pokušavaju da sve to izbegnu, i u ovoj predstavi oni to uspevaju da izbegnu na jedan onako duhovit način, mm-hmm, puno nastašluka, ali na kraju su oni zahvalni svojim roditeljima i nastavnicima na brizi, trudu oko njih, i umaju da cene prave životne vrednosti. Tako je. Pa to je važno. To je nekako i najvažnije. I znamo, yes, eto, mi kada se setimo, da, kada smo išli u školu, koliko god su i vikali na nas i prosto nas mučili raznim, da, i zadacima, da, i svime, to se ispostavilo da je dobro, je li tako? Jeste. Pa oni imaju kao i mi, mislim, i mi odrasli imamo problem da prihvatimo kritiku. Deca naročito to, yes, teško podnose, ali opet znaju da je to za njihovo dobro. Tako je, tako je, to ste lepo rekli, imate iskustva, radite sa decom, to sigurno znate bolje od svih nas. Deca improvizuju i nekako, je li tako, predstave svaki put drugačije, što, yes, je jako zanimljivo. Jeste, pa da vam kažem, oni su vrlo, vrlo spontani, kreativni, ja sam se trudila da im prenesem radost igre, i prosto drago mi je kada oni na samoj predstavi unesu nešto novo, znači potpuno neočekivano, znači imaju moju slobodu, a tu moram da istaknem da su oni naučili šta je timski rad i zajedništvo. Tako da oni svi tu pomažu jedan drugom, učestvuju. Bravo. I zbilja se nesebično daju, tako mislim, je, što je jako važno. Jeste. Nema sujete, nema ljubomore, što nema, je, jeste, dobro za dalje, i kad dalje, prilikom odrastanja, da odrastu, eto, te bolje ljude. Moram i njih da pitam, Nikola i Mihajlo, vi ste mladi glumci, jel tako, pohađate osnovnu školu Nikola Tesla. Eto, Nikola, prvo tebe da pitam, kako si uopšte krenuo da se baviš glumom? Pa ja sam u petom razredu čuo za dramsku sekciju i prijavio sam se, i to mi se jako svidjelo. Onda sam isto u taj studio glume Maska krenuo. Dobro. Tu je isto sve bilo jako lepo, svi smo se družili. I onda sam morao da odem iz Maske, ali sam sad u dramskoj sekciji. Zbog muzičke škole. Da, i muzičku školu, pa ti jedva uklapaš obavezi, jel da? To je zato što voliš, jel tako? Volim, jako. Divno. I kako se tebi čini ova predstava Čuda od dece? Pa, zanimljivo je, što kaže Jasmina, dodajemo nove tekstove, mm, i tako. Improvizujete svaki put. Družimo se, i to je jako lepo. To je, jeste, najvažnije. Jeste, ali nema ljubomore? Pa nema. Svi smo isti, kako da kažem. lepo, divan odgovor, pametno. Mihajlo, i ti, jel tako, ideš u školu Nikola Tesla, sedmi razred ili šesti? Sedmi, isto. I reci mi, kako je tvoje iskustvo kada reče o ovoj predstavi? Pa ja isto u predstavi glumim oca i trudim se onako da kontriram svoje želje, tako reći, ali ja sam... Kad sam pošao, eto, u tu dramsku sekciju, to je već bilo posle tog studija glume Maska koju sam prvo pošao, onda me nastavnica Jasmina pozvala tamo.
I tako sam ja počeo, eto, da, glumim u toj sekciji. Lepo, lepo, i dopada ti se, jel tako, i cela predstava. Moram da vas pitam, šta je to što vas, eto, vi imate sigurno po 13 godina, tako, koliko je to? 13 godina, šta je to što vas onako najviše muči? I kada reč o roditeljima, šta toliko zahtevaju od vas, su strogi? Kako uspevate da izađete na kraj? I sa jedne strane škola, s druge strane roditelji, s treće strane vršnjaci, društvo, prosto svi volimo i da se zabavljamo. Kako uspevaš, Nikola, ti? Pa uspevam, okej. Dobre, ne trpi škola. Roditelji su kao drugari. Jel da? Okej, pričamo svi. Bravo. Nema svađe. O, to je najvažnije nekako da budemo na tim, jel tako, da roditelji prihvate prosto da razgovaraju sa nama o svim problemima, pogotovo u tom uzrastu. Sa tobom, Mihajlo, kako je? Ja se isto provlačim, sve se trudim, radim u školi. Dobro. Sa prijateljima se okej, lepo, roditelji sa njima, to je što. Lepo, to je taj neki zdrav odnos, što je jako važno. Kako je vaše iskustvo? Šta je to što, eto, decu u tom uzrastu najviše? Pa da vam kažem, deca zahtevaju dosta razumevanja i dosta strpljenja. I onda kada vi se njima obraćate kao stariji prijatelj, a ne onako autoritativno ulozi nastavnika, to moraš, zašto nisi, nego pronađete neki način koji je mnogo onako približniji njima. I naravno da to daje rezultate, to je zapravo mnogo i teže. Uvek imati takta, strpljenja, ali morate mnogo da verujete u njih. I pohvala, ja uvek kažem da je pohvala najbolji nastavni metod. Tako je, sigurno, to je ono, nagrada i kazna, ali jeste, definitivno je nagrada. I oni, ja mislim da većina njih idu na dramsku sekciju zato što tamo imaju pozitivan doživljaj sebe. Divno. Ili ako nešto lošo urade, mislim, nema sad tu neke kritike, nije to ništa za osudu. I ono što sam se ja trudila da razvijem kod njih, ima ih 28. U ovoj dramskoj sekciji 28 njih igra u predstavi. Mihajlo ima glavnu ulogu, on glumi jednog tatu koji je ovako tolerantan, strpljiv, za razliku od mame koja je onako dominantna, autoritativna, stroga i želi sve da drži pod kontrolom, ali ima dece koja imaju manje uloge, ali se oni uopšte ne osjećaju nešto manje vrednima, nego prosto oni su deo tima i naravno to su deca koja su mlađe od njih, vremenom će i oni imati neku veću ulogu i oni svi jedni drugima pomažu, sarađuju, tako da ja zaista nikad nisam imala ni jednu neprijatnu situaciju tipa neke ljubomore, zavisti, a zašto ja nisam. Bravo, to je lepo, lepo čuti s obzirom na to da su oni, eto, mladi ljudi i tek su, eto, u osnovnoj školi i to će im sigurno biti vetar u leđa i za dalje, jer svašta ih očekuju u životu, tako, ovo je tek početak. Hvala vam puno što ste večeras bili sa nami, što smo gledalcima predstavili ovu dečiju predstavu Čuda od dece koja nas očekuje, je li tako, na redovnom repertoaru pozorišta Dadov od oktobra. Od oktobra, da. I evo, da su oni već spomenuli Studio Glume Maska, ja samo molim ovako da i ja dodatno dam neko objašnjenje. Studio Glume Maska postoji u Rakovici, u Kulturnom centru Rakovica od 2010. godine. Otvorili smo taj studio moj bivši đak glumac Miloš Lazić i ja. I u Studio Glume Maska radi Tamara Dragićević, Anka Gaćeša, Katarina Dimitrijević, Bojana Grabovac i stvarno se lepo druže s decom i dosta putujemo. I eto, s obzirom da će uskoro biti u septembru upis, pa eto, ovakva prilika. Tako je, roditelji i bake i deke, naravno, dovedite svoju decu. Jer treba, evo, vidimo ove mlade, divne ljude, pa mogu da budu i kao oni. Kao oni, jesno. Hvala vam još jedno. Hvala vama puno. Hvala vama na pozivu. Hvala vama na pozivu.